Jutro su mliječni, dana, noća švamo. Da, ima. Uopće sam mi otišao. A dođi ti. Šta radi, bile? Spokisno je, bilo kiše. Jesi oni bili danas na vozu? Bili smo. Pa me vidim faca. Bilo kiše da koliko? Moj jes pizde, uđavola grmi i odgovor me na pro polica nalilo. Ma šta mora se preslačiti? Tako su oni tvolisti prošli. Prošlo ih je poslije vas. Ja mislim 30-oro. Od ozgoda. A dobro, zarano sam i nije kiša upatila. Dvoje, mešću i zadnje, malo je kiša. Ošto je baš dosta. E, dobro. Ajde, kada si ovo limuzinu nabavio? Skoro. A.